Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti rolnice zapečene u rerni, pileće rolnice punjene. Pileće belo meso sam isekla na šnicle, izlupala i nisam posolila zato što ću svaku ovu pileću šniclu da premažem senfom, a u jaja ću dodati malo suvog začina i malo soli. Malo senfa, vrlo malo, u jednom tankom sloju. Dodat ću šunku i dodat ću parče kačkavalja i uvit ću ovako u rolnicu. Stavit ću i čačkalicu za svaki slučaj da se rolnica ne otvori, mada neće. Tako ću sa svim ostalim parčićima koje sam pripremila. Znači nije bitno koliko imate mesa, koliko ste u porodici, koliko vam treba, toliko ćete mesa i staviti. Rernu ćete odmah da uključite na 200 stepeni da vam se ugreva dok vi pravite ove rolnice. Rolnice su se ispekle, sad ću da isečem da vidite i presek. Pogledajte kako su sočne, ukusne, ujedno i mekane. Nadam se da će da vam se svidi ovako jedan predlog. Te rolnice iz rerne koje se stvarno brzo prave, a veoma su ukusne. Nadam se da će da vam se svidi moj ovakav današnji predlog. Probajte, napravite. Želim vam svako dobro i prijatno do sljedećeg videa. Veliki pozdrav sa mog kanala.